Da li je neko umro ili šta se desilo, brate, pa da plačem? Pa moraš da glumiš malo, ipak si ti žrtva velika. Pa dobro, ne mogu sad. Kad budem trebala da uđem, pa ću glumi malo pre toga. U pravu si. Ili kad uđem, pa onda da znaš da uđem, pa da kažem ja sam žrtva, glasajte za mene. Ali onako teatralno, znaš, šta se Beri desilo, kao. Naravno, Nije teatralno. dobro, kao. Zamisli, druže, blamo, pa za čim da plačem, druže? Ja što sam plakala, ja sam plakala. Ajde bre, pali, kad se setim, to legende, kad se setim da nisam spavala, druže, celu noć, po 5 dana, tako, marš bre, ološi bre. Jovanice, da pozdravim tebe, čuvaj mi Miciku, ti si jedna divna devojka. Vidite da je čuvam, jeste gledali emisiju? Ja, to smo hteli da ti kažemo, da nam kažeš šta ima. Šta je s ružama, brate? Nemamo nijednu ružu, ljudi. Kaže, evo, bravo, hvala. Kaže, uđi i kaže, ja sam ušla, nađem novog dečka. Pa, brate, što da ne jebote, što da ne nađem čoveče. Ali mi se niko ne sviđa. Sorry, imam jednu osobu koja mi se sviđa, ali ne u tom smislu. U zadu. Čekaj, reci mi, jesi gledala emisiju? Kako nisam čoveče, pa zvala sam te da gostuješ u ovom live-u našem, da kažeš šta se Što ste dobila? Opa. Karminčić, ali to je direktorice, naravno. Pozdrav za finansijsku direktoricu. Vidiš stomak? Vidiš kako se mrda. Ali nikako ne mogu da je snimim, brate, kad se mrda. Ja taman uzem, osetim da se mrda, uzem Krenu krenem. da snimaš, ona neće. Da, brate. Alo, bre. Tako ja. Ženo Božija. Ajde, nije ti otac na televiziji, probudi se. To je Jovana. Jovana će samo da nam priča o tatinoj ljubavnici, šta je pričala. Ustaj, da te vide ljudi, žena. Neće, čim se pomene otac, reč, čim se Neće, neće. Spava. Agonija, čim se pomene, neće, odmah nestane, brate. Spava. Odmah nestane, čim pomeneš reč otac. Pa I da, u Jovana. suštini, rekla sam istinu, šta? Kaže Jovana, kaže, pa ona je prostitutka, kaže. Pa kaže, pa ona je, kaže, radila u Švajcarskoj. Da, kaže Jovana, da li si svesna da može da se tužiš, da može da te tuži? Kaže Jovana, da, svesna sam, ali ona je prostitutka, mislim, radila je tamo dole u Srpsku. Pogledajte, molim vas, Jovanin uključenje na Red TV. Ajde, pa kad sam se ja plašila, jesi ti normalno, ti znaš da ja svoje prijatelje branim. Taman posla, kaže. Pritom s argumentima, ali to ćemo posle. A dobro, nećeš da ideš preko telefona da pokazuješ kad ono. Polako, sve je to polako. Normalno, bit će tu raznih situacija i ljudi. Kaže, da, kaže, ne mogu da kažem imena od ta dva čoveka, kaže, zbog bezbednosti, ali imam ja imena, kaže, da, ona je prostitutka, kaže, da, razvlačili su je tamo. Pa se radilo u Švajcarskoj preko jedne devojke iz Bosne. Sutra, Jovane, ja obavljam jedan poziv, pa ćemo da damo još novih informacija. Kako si rekla, ona isto sam umrla od smeha, kaže, Atmir je otvorio salo dabe, što je. Kako si rekla? Jo, ne mogu da se setim. Nešto si rekla, brate, umrla sam. Hvala, Neno. Umrla sam od smeha što si izjavila, bila nešto. Ne mogu da se setim. Jel poziv sa onom što smo pričale? Da, sa onom što smo pričale. Rekla sam ovim mojima iz podrške čemu se radi. Ma hit. Ćemo da snimimo. Da, ja sutra idem do Jovane, pa ćemo da se bavimo raznim stvarima. To ćemo da snimimo, da imamo potvrdu da ne može niko ni da nas tuži ništa. Normalno, sve. Sa sve ovim, kako se kaže to? Sa dokazima, ali da. Dokazima. Ali znaš šta je razmišljam? Druže, kaki crni, prvo što je, gledala sam slobodan se, kaže, o njoj ne treba više ništa da izađe osim ovoga što ona uradila tamo. Ja kažem da.
ali ja, mene to ne bi ni interesovalo da se ne komentariše moja prošlost, koja nikad ništa nije izašla, nikakav dokaz, ništa konkretno, ništa, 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 ništa. Rekao, a njena ne. E onda smo vidimo ko je ona, ko sam ja, razumiješ? E. Kako je? I onda razmišljam, njena opozicija što je stavila onaj snimak za brate... Aha, poslala sam ti poruku za to. Da, sa koksom i sa ribom, brate, s kojom se zvala, vi razumeš i to. I šta ja više o njoj da objavljam? Razumeš? Šta ti objavljuješ o brate... Jebo... Ko je bivši, Marina? Izaš onaj salo namještaja koji je tvorio Atmir, druže, sve tu kako treba, sve je tu. I ti, buraz, mislim, o čemu da ti više pričaš? O bilo kome. Šta? Ne, mislim, smiješna priča i za te tužbe i to, mislim, sve crno na belo se zna. Ma, normalno, bre, šta da te... A to mi reče, kao tužit ću te kao što si mi rekla šta kao, mislim, bežbr. Mislim... Aj, bruže, vala da se uozbiljim ovu situaciju. Pritom... Život. Pritom, šta hoćeš, zaštitila sam ljude. Da, ti nisi rekla ime, brate, naravno. Nisam ime, a nisam tačno mesto. Gde je to? A dobro, ne znamo. Ne znamo da je klub Oriental u pitanju. Kao ne znamo. Joj, brate, kad krene period raskrinkavanja, koja će to komedija da bude, brate. Kad bi znala to tačno kada će da bude, pa da odem da platim u onom Cineplexu, kako se zove? Da platim. Ide. Da, brate, i da sednem, razumeš? I da ne verujem, brate, što se šavad. A Terza je Tarzano čovjek. Da, brate, to sam skontala da njega baš dosta ljudi zove Tarzan. Devojke, pazite s kim pravite decu. Da, apsolutno pazite. Apsolutno pazite. Hoće zati Terzi vidi bebu? Ne. Jesi videla obrove Sofiji? Fliper. Kako kaže Filip Đukić? Fliper. Umrla sam od smeha. Neki je ispucao fliper. Jel ćeš da uđeš u elitu? Ne, ne. Tara kaže, sutra idem na piće sa suvlasnikom hotela. A to je onaj hotel što sam ti rekla da je pogrešila lokaciju. Aha. Možda dobijemo i snimke sa kamera. Jesi videla kako Terza peva Ti si ćerko tatin sin? Ne, ja se ne sjećam da on se seća da ima dete uopšte. Iskreno. Ne znam za to. Ne znam za to, ali želim im sve najbolje. U šoku sam najviše zbog toga, a kao idu hitno i to, kao znaš šta je ćerka radi, kao i to. A znaš da je mama bila dole u Tetovu? Kao golo igračice, kao Nimir Dama u Tetovu sa, brate, Albancima i ti ideš dole u Tetovu. Zamislite te muke tek, brate, i ta roditeljstvo, brate. Do mene opet ništa ne bi interesovalo, nego mi je smiješno, zato što poštena gospođa s Kosova i Metohije i tako dalje, razumeš, mislim. Najjače, brate, da neko dođe i kaže, bila bi s oženjenima, brate, pa najbolje će kaže, bila sam sa zauzetima. Naravno da neće, ali to ovaj debil što misli, neka misli, mislim. Kako može da se razlikuje čoveče, patrijarhalna porodica, oni gledaju ko će da im bude snajka, ne gledaju kakav im je sin, brat i sve ostalo. Pa da li je neko za, da li on za nekoga, da li on nekome da bude zet, to je pre... A ne, mislim što bi ulazila kod bebice, brate. Zadižem, što se kaže, rating za džabe, pa nisam luda. Ali da, poslaću bebici Urošu poklone za novu godinu, naravno, i čestitku. Pa kao drugarica, ne pa da mi na pamet ulazim. Mislim, volim ja bebicu najviše na svijetu, ali ono. Što svuda nosiš tu žirafu? Koju bre žirafu? Ja bih ušla i samo ignor. Pa ne, ignor bi bio svakako i svakako će biti, ali... Ona. Boga mi, kadra te brani mudro. Sinoć se malo nalupetao, ali ajde, on ne zna... Ne zna taj naš odnos kakav je, ali i dalje meni kadra favorit. On kadra sluša šta ovi priča. Ne poznaje mene kadra. A što, Terza misli da je njen tata poštovan u gradu, on misli da ona obrazovana, da ima biznis, da je fina, kulturno, moralna, gospođetina s Kosova ime to je. Bog, brat, lik je bog. Zamisli da on njoj veruje što on, joj Bože, kaže on njoj jednom, kaže,
kad je on iznosio za mene u ponedeljak, što je već iznosio za abortuse, tolike i tako dalje, kaže on, kako za tebe ništa ne izađe? Jao, brate, koji blam. Ali, mnogo je glup, da je neka druga devojka bila u pitanju i tako dalje, ja sam ono bilo fuzano, joj je bilo fuzano da... Oni neće nikog da vide. Patrijarhalna porodica koja ne zove ženu koja nosi njihovu krv, njihovo unuče, bratanicu, da vide kako je, brate. Ne ona, nego to dete. E, zamislite vi tu porodicu i da sam ja otišla u ono ludilo. Daleko bilo, brate. Oni hoće finu snajku, a sinim blam blam. Nego idi, bre, tamo pokaže svoje pravo lice svima. A ne da živim u farsi, ja. I glupostima. Ljudi pokaže, bre, ko si i šta si. Pa kao od života bi mi napravio duže. A sam mislila da ne. Ja sam mislila da će on biti najbolji tata na svetu. I da ne budemo zajedno, će biti najbolji otac. A on već sad nije dobar otac. Pa neka traži, ja sam rekla neka traži sudskim putem, slobodno. Pa neka vidi kolika su mu prava kad bude izašao. Ja ti Pink ponudio neku pomoć. Nije, ali nema šta da mi nudi, pa nisam, ja sam cijeli slučaj. Ja ću se prijavim ono kao samohrana majka za ta prava, ono, te privilegije, kao ajde, privilegije. Što dobijem i to je to, naravno. Tako da, eto. Ako ja nema nikakve prava, moj bivši muž je ne. Ma znam ja to, bre. Ma tamo ga bre lože, bre, budale, da može da uzme 50-50% sa roditeljstva, pa on to misli.